E, žao mi što nisi bio tu da čuješ, ali evo već koliko je trajao klip, imao, boga mi, 10 minuta. Uroš, hoćeš ti ponoviti da ja ne ponavljam? Maja te provocira, gleda u tebe. Ne, nisam rekao provocira, evo ovako ću ti kažem. Ajde, kako? Negde, ajde, to je bilo prežurke, ovaj WC, ja krenuo cirkan, tu ispričao sam njemu šta se sve dešava i već mi to vidimo danima. Nije, ne želim da dajem na značaju toj situaciji, oni su u vezi, ja to puštam. Nisam, kako je ovo sad ti pričao 10 minuta o Maji? Dobro, mogu ja da završim? Ja ni sa kim ne pričam o tome. Znači, ni sa kim ne pričam o tome, to negde traje par dana već unazad. Ispričao sam Samiru, čim sam ja ispričao, mi smo videli i kameru i to. I video sam da smo se... Kako to sad vezima s poentom? Poenta priče je da je to istina. Ajde, pričaj o tome što si pričao. Šta? To je istina. Pa reci, ako već si tako pravi. Naravno, pa samo ovo uvertiru. Da. Negde sad je njih uvatio taj krizni period, ja to vidim šta se tu dešava, šta zbog tog pisma, ovo, ono. Opet je ona počela u mene da gleda, konstantno. Meni sa svih strana ljudi prilazi, ja prvo nisam teo uopšte da komentarišem. Isti lud? Naravno da nisam lud, ali gledaj ovo. Evo, od početka do kraja ću. Ja samo ne želim da komentarišem da ne bi gledao njena krštenja, vamo, tamo, meni to... Sluši, ako ti pričaš istinu, a mi spolja sve pratimo, ne može ti niko ništa, ni krsti. Ivana, ja od početka pričam istinu, ali ja sam davno rekao, posle onog što je bilo, nema tu za mene lepo. Gledaj, meni prvi Dario priča stvari. Ja sam tad počeo obraćam pažnju. Onda mi sami priđe, kaže, video sam i u krevetu kako leži i gleda. Danas mi je i Žana to rekla, znači, dešavaju se... Rekla da sam vas videla ispred diskoteke da pričate. Tako, evo, ja se toga ispred diskoteke ni ne sećam, ali kažem, to sad već traje, sad je opet to počelo negde intenzivno. Tiho, ljudi! Uroše, da li tebe Maja Marinković gleda? Da, konstantno, opet se to dešava. Da li flertuje sa tobom? Ne, samo su ti pogledi, naravno, ako se pogledi uzimaju za flert, onda da. Kako te gleda? Isto kao što je i bilo. Ono kad ste flertovali, isto kao tako. Da, ali gledaj sad šta ću ja ti kažem. Sad imamo mi tu neke teorije. Da li ona tu već traži alternativu u slučaju da ovo ne uspe? Da li se vraćamo na ono što sam ja pričao s početka, to što sam ja rekao, da ja smatram da jesam ciljna grupa. Njena kao muškarac. Daleko bilo. Znači... Dobro, rekla ona da si taj tip nje. Ali ja opet ti kažem, meni ne pada kao što ni ne radim to, ne pada mi na pamet da radim neke stvari koje su ispod časti. Ovo je jedina stvar, ovo je jedina situacija gde sam ja njemu kao mom drugu s kojim provodim najviše vremena komentarisao to. Što si pravdaš o tome što si pričao umjesto da nam objasniš? Zato što ne želim, Ivana, ne želim da ulazim u tuđe priče. Ali kasno je. Da, hvala Žana, podsjeti me. Rekao si da je Stanislav njoj reality, da se ti njoj sviđa. Pa to reci, ponovi. Ja sve što sam rekao, to mislim. Dobro. Znači, sve mislim i za svega stojim. Je misliš da ona polira ovo sa Stanislavom? Ne mogu. Mislim da joj se ne sviđa koliko sam joj se... Ja sviđam koliko mislim. Ja, ti svidao. Tako i koliko misli da sa mnom nešto može funkcioniše bolje. Bravo. Kraj priče, čovjek. Hvala, sad je bio iskren direktor. Majo, možda bolje Stanislav, prvo sam digala, nema veze, ajde. Ajde, može. Da vidim kako je Stanislav, da li on to vidio. Može, pa vidi, samouverenost u nemam ništa protiv samouverenih ljudi, meni on čak postoji jako simpatičan. Ovako kad sedim na garnituri sa svojim dečkom i kad ga slušam, ne vidim ništa loše o tome. On misli da ti je uvek bio simpatičan. Tako je, svako ima pravo da živi. Ja neću reći ružnu reč o njemu, ali isto tako moram da kažem dve stvari. Naprimer, što mi je ponudio piće, da li hoću da popijem nešto utorak, gde sam ja odbila. Naravno, ja sam bio pijan, bio sam lud. Tako je. Pa dobro, tu ništa nije loše. Pa nije samo... Loše je, gledaj. Loše je zato što su se zvali. Dobro, ali zbog njega. Ništa, mogu da samo sekund. Mogu ja da kažem, ja nisam upadala nikome. Ajde, Maja, da završi, nemojte da upadate. Ja ne znam da li se zauzetoj devojci nudi piće... Naravno, sam u pravu. Da li se zauzetoj devojci nudi piće na šanku dok moj dečko sedi tamo na stolici. Ali ima pravo onda se bori i da vidi da ćeš ti da pripaš. I kada sam bila kod vrata, pušala sam cigaretu, on je izašao i nudio mi je sobranje u paljač. Ja sam rekao ne, međutim on vidjela sam da je malo pripit, sam rekao, razumela sam ga da zapali, ja sam rekao posle, ne. Razumeš mi, u smislu ono, samo da iskuliram priču. Mislim, meni stvarno, to nije prijatno. Ja... Meni Milan isto juče prišao ovde, Miljana je sedela sa mnom. Znači, vidi, to je ono čemu ja pričam. Ne vidim čemu potenciranje ove stare priče. Da ja ne bi slušao ove budalaštine. Meni Milan juče prilazi, Miljana je sela sa mnom ovde i nešto vi kako je lep. I on kao, jeste lep, ali opet ga Maja gleda sve vreme. Jel si video te gledala na žurci? Ja rekao na žurci... Vidi, Milan možda kaže da je napolju sleteo Mars ovde. Sad vaše reakcije govore o vama. Ivana, Milan je jedan od 7 ljudi u posljednjih 3 dana. Nije uopšte u tome stvar. Ja im želim sve najbolje. Dobro, da izuzmi Milan, aj priče ti 6-7 ljudi. Milan, ne Milan. Da, pa kaže Milan, izuzmi njega.
ja ti kažem, ti, ona meni kaže da li u redu. Da li u redu kad sediš isti tim tvojim dečkom da gledaš u mene konstantno. Milan je samo izvukao da se, da se ona, ti slažiš ti. Jer je on čuo tebe. Ne, nije, se, nije. Ja ne znam znači... što meni upao u izlaganje. Prvo to je nekultura, jesam ja upadala njemu izlaganje. Niti sam ga uvredila, ja sam rekao mene ovo dečko ne interesuje. Niti ga komentarišem negativno, niti mislim iskreno ti kažem nešto loše o njemu. Mislim da je okej momak, ali mislim da je odlepio za mnom. Da i dalje ne može da stvari, ajde da kažem neke stvari kada sam u pitanju ja. I to je potpuno okej. Samo ne treba nabacivati zauzete devici te neke stvari jer je to loše, to je ružno. Ja da sam htjela, što je mene sprečavalo? Kaže, ne treba zauzete devici da gleda u mene. Okej. Ali drži svoju priču. On neka drži, bliži se kraj, ja verujem da je svakome potrebno ovdje nešto za opstanak. Vrlo je jasno, ali što je mene, evo ja da sam željela nešto, mogla sam. Što je mene sprečavalo od toga da ne uradim nešto? A što bi on sad lagao, na primjer? Pričamo i... To, a što bi... Gde su dokazi za to? Ne, pričamo ovako naglas. Ja mogu ti podignem ljude koji nju također ajde, gotive. Ajde, podignem ljude. Evo, komentarišemo, znači... Moraš, ima pravo da primeti Dario, nešto i da kažem. Dario, Samir, Žana... Svi... Ja sam rekao, kad mi on ovo ispričao zemnu situaciju, poslije sam obratio pažnju. Da. I rekao sam da je pogledala u tom pravcu, to sam vidio jedan put, više nisam. Ne, rekao je da je legla na krevet, da je legla s istim tim dečkom i da me gleda. Samo ja, volite naoče ne skini. Jel ljudi neće da potvrde jer se plaše Maja na Grbač? Normalno da se plaše, u smislu... Ja sam rekao što sam vidio nakon ja ovoga što mi on ispričao, obratio sam pažnju, taj jedan put sam to vidio. Izvini, molim, ja svaki put stvarno, danas sam neke stvari skrenuo i rekao sam kad je nešto bilo, danas smo ona pričali kod garaže, ja sam joj rekao baš zbog toga kad bi došlo hipotetički, kad bi došlo do toga da se oni lupam ovdje posvađaju i to da li će ona lupam da tera inat Stanislavu sa nekim drugim muškarcem. Misliš da tera inat? Ne, ja sam rekao hipotetički šta bi bilo kad bi bilo, ali ovo mi je čista glupost. Ja prvi često gledam gdje Maja gleda kad je Uroš u pitanju i zato što često se sretnu u WC-u. Maja svaki put skloni dole gleda u pod. Ne znam čemu sad da se ovo ova priča potencira. Ne brani Maju nego... Što vi pričate o tome, mi pustimo ono što vi pričate da, i radite. Da, kada sad Uroš ovo radi namerno. Ja stvarno ne brani Maju. Uroš ne radi ja ništa namerno. Uroš to rekao. Da nešto želi da radi namerno, radio bi od početka. Izvini, znaš da još, Samir laže da Maja gleda Uroš. Ne, svi laže. Evo Samir je rekao. Svi laže. Pa ne bi to, evo da, vidi. Pa čekaj, sad ja treba na prvi neko priča. Ja pogledam u tom sferu i to kao piljem u nekog. Ali on kaže to, Majo. Ti kaže, danas smo na rođendan. Meni je neustada demantuje, mene boli ovo za ovu temu. Ja da sam željela nešto da uradim, u trenutku ja bi uradila. Ivana, danas smo izašli... Kako njega Majo radi ludilo, kako je dize, kako ono, kako stani sa neva, kako nije priča. Naravno, mislim da je to... Znači, ja mislim da on, dečko, što je normalno, sviđala mu se Maja, malo mu radi tu ego, tripuje, vidi, ima pravo. Naravno, mu se sviđala Maja da to misli. Ali, ja, znači, možda on nešto vidi, ono i sve, ali veruj mu da mu normalno, baš zbog toga mu radi ego i sujeta, kao nije Stanislav tip za nju. Ali evo, reci ti meni, što bi ja pričao, izmišljao nešto sad, nakon mjesec dana njihove veze iz čista mira? Ja sam danas, čekaj bre, Božo, da kažem rečenicu. Ajde, neka kaže, mama! Evo Jovana, neka kaže, šta mi se ona meni sad dobacila, jednu vrlo zanimljivu rečenicu. Samo da završim. Ali ti si meni upao izlaganje. Ja ne znam šta hoće ovaj čovjek od mene, majke mi moja. I negdje smo pričali opet u toj situaciji, ali malo u šiframa, baš zbog toga, zato što nisam teo... Ovdje sam, kažem ti, već sam, odmah sam rekao, ne želim ovo da se dešava uopšte. Dobar, kad si već rekao... Naravno, pa evo zato i pričam. I danas smo pričali o tome. Ja sam mu rekao na to... Tiho, ljudi! I ja sam mu rekao na to, vidi. Čekaj, Milano. Ti će nuditi djevojčka u vezi, to sad bilo, ne znam ko sad to rekao. To je manje bitno, Uroše, je li imaš još nekog, Samir je potvrdio, imaš ti još nekog da potvrdio? To je vrlo bitno, Ivana. On je meni, znači, moj dečko sedi na stolici, na šanku idem kupujem, ne znam nešto, na žurci, on kao, hoćeš da popiješ nešto? Naravno, pitao sam, imao sam bre 10.000, pitao sam sve ljude da li hoće popio nešto, između ostalo. Tako je, kaže da je pitao sve ljude. Svako ko je stao za šancu, pitao. Po kodeksima nikada se ne treba udvarati zauzeti deo. Ne treba. Ali on ne krije da se njemu Maja sviđa. Ma on može da se bori i da ljudi piće do njeje i hoće da uzme neće. Što ja smatram da mi ona daje povoda. Da ti završim ovo. Izvoli. Danas smo sedeli. Evo, ovo je otvoreno. Ti samo trebaš da pričaš. Naravno, ja pričam. A ne da se ograđuješ. Danas kad smo sedeli ispred rođendana. Tiho! Ja sam Samiru na tu priču rekao, kad smo opet pričali o tome, samo smo drugačije malo pričali, rekao sam mu, vidi, boli me ona stvar, neću uopšte da komentarišem tu temu. Njihova stvar, njihova veza ne interesuje me. Na što je meni Žana priča, rekla, zašto te boli ona stvar? Rekao, ne pada mi na pamet da ti kažem, neću uopšte da pričam o tome. I ona sama meni kaže šta je videla. Šta ti je rekla da je videla? I na osnovu čega je zaključila da ja pričam o tome. Žana, jel si videla? Pričali ispred diskoteke.
to. Ja si videla da Maja odbaca gasnije. Ivana, vrlo je evidentno da se njemu Maja dopada od početka. On to... On to ne krije. Ode sada u klipu izjavio da smatra da je Stanislav reality Maj. Da. Dakle, evo, sad je rekao da sam misli... Naravno, evo, ja ću ti kažem, ja ću ti kažem jednu situaciju. Ja ću ti kažem situaciju. Vidi, ja ću ti kažem situaciju koju Žana može da potvrdi, može da ne potvrdi. Pre neki dan na debati ona sedi na stolici, ja sedim pušim ovam. Ljudi, stanite! Pre neki dan na debati ona sedi na stolici, ja sedim pušim ovam. Žana, kažem, ne mora ni da potvrdi što se mene tiče. Žana je pogleda kako sve vreme gleda u ovom pravcu i okreva se onako da pogleda gde ona gleda i vidi mene. I onda promeni, naš, totalno nema... Ali i to primetila. Ajde, čujemo Stanislave. Preko puta, Maje. Vidi, što se mene tiče, čoveč. Kao da se nameti. Ne interesuje me da pravim ovde neke reality priče. Oni su u vezi, nek su živi i zdravi. Ali ja komentarišem, ja sam svim komentarisao ono što sam ja video i što vidim već 5 dana. A što se pravdaš kad si već nešto rekao? Rekao si, Uroša, niko te ne krivi. Nema šta, nema šta da se pravda. Ako si to primetio, kažeš, primetio sam, ne gledala ti ovdje. Šta sam ja još naglasio na snimku? Da mi je Stane retko dobar momak. Znači, to je ona priča koju smo i pričali. A to niko nije rekao, si rekao što loše za njega. Naravno, da ga gotivim, da smatram, sve to stojim iza toga. Znači, nema, ali jednostavno, ako se dešava, dešava se ovo. Stanislav, čuo si, Uroš je primetio to što je primetio. A vidi, ja sam tu došao zadnji, u biti, došao sam tu zadnji, ona je bila tu, on je bio tu. Mogli su biti prije toga svega. E, mogu da čujem ja. Ljudi! Šta je ovo večeras? Mogli su tu biti ovaj, i prije nego što je došao, moglo tu nešto biti. Ja sam vidio da se on njoj, da se ona njemu sviđa i u tome času ja sam vidio da on gleda tu cijelo vrijeme da gleda tamo, ali ja sam ušao to, ja sam počeo biti s njome i sad ovog naknadno, ja nisam primetio da ona gleda. Da se ja to primijetio, ja bi odmah reagirao. Ovo od njega nije lijepo što je on pitao za piće, ona tamo je nešto bila rekla mi to, ali nisam uopće smatrao to za nešto ozbiljno. A znači ipak ti je rekla? Je, rekla mi za to i rekla mi za paljač. Sve mi to rekla, samo ja ne smatram tu nikog za konkurenciju. Ali on ima pravo se bori da mu se ona sviđa, to ne može da se zabrava. Kako se bori ja zauzeta ljevoj kruču? Borim se ja, čoveče. Automatski ja idem, ne borim se ja nizašto. Ne može doljepi. Kako mu zabraviš? On te gleda 24 časa. To je normalno kao da bude da ima lepo mišljenje o Stanislavu, a meni da nudi piće. Kaže da je svima nudio piće, sad to nisam nisam. Ima pravo da se bori, ali njega poštuje, ne treba da nudi piće. Slažem se. Evo, ja se slažem. Ja se slažem s tim. Ja se slažem s tim. Ja sam to sve znao, ona tu, da ja vidim, ona gleda, ja bi to reagirao, na to reagirao. Znači, ovo me uopće ne zanima, ona se može biti s kim oči. Meni kaže, neću što bi s tobom, budeš, joj, ali nisam tu neki da će ja sad gledaš. On kaže da on misli da je on rezerv njena, da je on njena, kako je rekao, alternativa. Evo, ja sam ti rekao, ili je alternativa za njihov raskrst, ako dođe do toga. Ja nikad ne bio rezerva, ili će biti prvi, ili neće biti. Ne, ili traži ona alternativu u tome. Ali čekaj, morate realno da gledate na stvari. Ja sam rekao ili alternativa ako ona svim raskine, ili se vraćamo na ono što sam ja pričao na početku. Ali realna situacija je da ja nikada ovo ne bi spomenuo. Tiho, ljudi! Kaki kreteni. Bebice, stan! Kaka kreten, debeli. Ali realno je da ja nikad ne bi ovo... Ja mi se za reč, daću ti reč. Pa deko, šta ćemo pričati, to svi znaju, ja to znam, to se zna i to sam ispričao. Ovaj, realno je da ja nikad ovo ne bi komentarisao, se ne dešava. Da nikad ovo ne bi komentarisao, se ne dešava. Ja ne znam da li je iko primetio da od kad su oni ušli u vezu, da sam ja ikada gledao ka tamo do pre tih pet dana možda. A ko pričao o tim pogledima? Jer pričam ja ili pričao? A dobro, ja sam rekao, ja sam ispričao. To je što je. I sobranju paljač kod vrata. Naravno. Gde se snima kamera. Gde sam pušila ili on? Ko radi to? On! Pa, šta tu višima se priča? I ko je krenuo sa pogledima? Zauzeta devojka ili ja? Ja sam slobodan momak. Ja opet kažem. Moram ga gledati stvarno. Pa šta treba ti da vidiš? Jel tebe treba da zovem da ti vidiš? Jel tebe treba da zovem da ti vidiš? Ti ne vidiš ni koga tvoja devojka gleda. Žana ne može da vidi ništa dok se ne popne na sto. Šta ona može da vidi ispod stola koga gleda? Ej, vidi, ja ti kažem, što se mene tiče, čim sam ovo ispričao, negde sam rekao, ne želim pričam o tome više. Dobro. Kaži, Majo. Vidi, još jedna stvar, samo da mi ne upada. E, ja ne volim to, ovo seljacizam, ovo upadanje u izlaganje, to je meni... Čekajte, ljudi, ajde da kaže Maja. E, ovo mi je stvarno prespasno. Mislim, ja razumem stvarno da se bliži kraj, vrlo mi je jasno. I jasno mi je da sam ja neko ko je, ajde da kažem, jedan od vodećih igrača. Ništa sporno, ali poenta priča. Ne volim nevaspitanje, ne volim upadanje u reč. Ja da sam nešto želela da uradim.
koji mene mogu da spreče u bilo čemu? Šta sam ja u životu što nisam naumila da to nisam uradila? Ne, on misli kao da ga ti držiš kao rezervu. Pa koja rezerva, čoveče, što ti koliko mene to interesuje? Kakav je Stanislav reality, druže? Čovjek progovori dve reči i ništa. Evo kakav je reality da su sada Miona Ša, Stanislav Maja i Janju Šanjevu. To ja pričam iz početka. Ali Miona Ša, ali Miona, ja da vam pojasnim reality. Miona Ša i Stanislav bi bili interesantni bez Maja. Maje, odmah da vam objasnim. To je prva stvar. Druga stvar, Maja, dva put da te nalupa šamarimar čupeta, sike, eto ti ga reality. Znači, ako je do reality, ja mislim... Ko priča to su, Marko reality? Pa, to oni pričaju reality. Pritom Stanislav nije bez noge i bez oka, da je baš toliko vidna razlika u izgledu tebe i njega, nisam da si ja to toliko bolji rekao. Frajer ili on, nisam nije ja bez stopala ne, Marko, ja sam razumela njega. On je mislio da je što kao on je njoj reality jer je on ovde ušao kao jedna od eto, aktuelnih tema i da je Maj bilo zanimljivo da bude više s njim u vezi nego s njim. Ja razumem što ti... To ono će da kaže. Da, ali zanimljivije znači da je on njoj bolji za reality. Maja bi od njega napravila najbolji za reality. Ja da ti kažem. Ali ljudi, Filip Car je mala maca. Šta bi Maja od njega, kakvog igra da bi Maja od njega napravila da ga nalupa dva puta i sa njegovim napadima, sa napadima, ludilima, vrata bi izvalio Siki da mu se naklati, Maja da našo pa Siki. Druže, to bi bilo ludilo mozga. Ali vidi ovdje, i to bi... Ne, on je samo pričao koliko aktuelno. Ljudi... Ja danas zbog aktuelnosti s njim, a ne s njim. To ovdje je ljudi kaže. Kad nemaju odgovor. Ja sam ja razumela. Da, bilo, a Maja bi od njega napravila aktuelnije god Stanislava. Vidi, ovdje ljudi kad nemaju odgovor. To ja sad ne znaš što. Ovdje ljudi kad nemaju odgovor. To ti je kao ovaj mali degenerik. Ideš kući... Ivana, e, a to za poglede, vidi. Možda je on stvarno dečko protumačio, ja ne znam. Da, ja to radim, to ništa sporno. A da sam ja nešto svesno njega kao skenirala i te... Ne, skenirala ne, možda joj jesam pogledala, vrlo bitno. Možda joj jesam pogledala ovdje kod minuta da sam pikirala. Ušao Stanislav, ovdje svi pali s nogu, princ na belom konju, gledaoci oduševljeni lepotom, divnoćom, uspešnjošću, sjajnoćom, silinom, silinom lepote ušao. Čovjek, mi sad pričamo njemu kao bogalju. Kao da je s njim zbog realitija. Pa te, kako, što ako se, pa ako se ne jebe neko s tim, što je da je dobar frajer, onda ga koristi za realitija. Energetski, ja više odgovaram. Da nije lepo. Ja sam samo rekao da energetski više mislim da govorim. Šta je prvi rekao? Joj, ti si mi rekla Brad Pitt je bioš i pogledaj ovaj što ušao. A bre, ja nisam ni jedan drugi. Ja kažem da je krenulo od šta. Šta? David Beckham mi je rekla. Ne, ne, ja ne. Ja ti u jednom trenutku... Ja se sećam tih pitanja i priča ovih ukućena ovako. Ivana, ja ni u jednom trenutku njega nisam negativno. Kao Marko Kraljev da je ušao, a ne Stanislav. Ja tebe razumem sve. Sad odredio reali. Je čovek preobičan. Aj, molim. Rekao sam isključivo da mislim da je energetski. Ja više odgovaram. To misle mnogi. Ti si divlji. Ona voli divljaki. Čekaj, samo ja da završim. Ona voli te razvati. U balu bila regija, svaki dan. Devojaka, svaki dan je pumpa. Svaki dan. Slađa još, slađa još nije dobro. Naravno, Stanislav, kompletan momak, ja, dobro, lepo izgleda, ima para. Evo, okej. Mari u tome, evo sad ću samo da ti pojavim. Slušaj, ja ću da ti kažem. Ti nisi lud kad kažeš da misliš da si više tip, jer Maja voli taj divlji tip muškarca. Da se ne uvrediš, ali te onako... Ivana, teško si rovinu. Ljudi ne ulaze u pap. Da, ona to voli, ja to svi to znam. Čekaj, maturi da završi samo. Ljudi ne ulaze u pap, počet pet godina ušlo je stan stavu, ne ulaze u pap odjedno svi kao... Ti se šokirao, moraš da čistiš za njima. Uzdilo bilo. I sad odjedno čovjek ne valja. Ivana, evo samo da zaokružim priču. Ja tebe razumem što ti to da kažeš, ali ti moraš da ponoviš ono što pričaš, da ponoviš. Ne, nego si pravdaš. Ne trebaš da pravdaš, kažeš, treba da kažeš, ako te gleda, da, Majo, gledaš. Ružno mi je što izlaze uopšte ovakve stvari, što opet ti kažem. A, što si pričao, zato. Normalno, ali gledaj sad, samo da zaokružim priču. A što ne kažeš, da, Majo, gledaš. Evo, rekao sam i da mi... Pa šta ja sad treba s njom da se napinjem? E sad ću, to sam sad i teo da kažem, da bi zaokružio priču. Pa ko je zaverovati, šta je njoj zaverovati kad je ona i prošli put pričala se ja ludo uhodim i sad pre neki dan kad je komentarisala Jovanu rekla eto pogrešila sam se prema njoj samo time što sam flertovala s njim dok su bili zajedno, gde meni Darko iza govori prvo priznanje. Ja rekao da. Da, da. Razumeš šta ti priča? A evo i sad je utihnula, kao ne smije da te pogleda. Ali te reality priče, to, kao reality, ovo ono. Ivana, ja da hoću reality,
Ja bi pravio reality priču, ti viš da se ja držim sada ljude, ne, veze, nisam. Ne, ne, nisi ruši. Ne, ne, ne pričam za... Ne, ne, nego... Ne, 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 ne. Da, sam ušao nahvaljen, piljili u njega. Naravno. Bio s Mijonom, proglašavali ovde najlepšo. Naravno. Sa Majom Marinković, svi živi gledaju Maju Marinković. Kažem, Marko, kažem na kontru. Slađa je, atraktivna devojka, prava atrakcija, razumeš? I ona išla za njim. Što si rekao da je radioaktivna? Ko? Haljine nešto. Zbog nekih odevnih kombinacija koje ona obuče. Ono, dobro to, ajde nekako. Ono kad obuče, ko radioaktivna, ono materijal radioaktivan. Marko, neki najloni, neki najloni, cirkoni. Hoće lepo i držani na halja, za Marko, Marko. Tebi lepo stoji jer si atrakcija. Marko, ja sam to rekao na kontu tih njihovih priča. Približava se kraj. Pa ja njega razumem priče, sve. Kraj? Pa ja od početka pričam isto. I da hoću zanim, da radim reality priče. Ali ovde se na snimku vide, ajde, vidi tvoja opsednutost s Majom. Tvoja opsednutost. Jer vidi, Maja tebe ako gleda, ti to ne možeš da uočiš ako je ne gleda. Ja ne mogu to da uočim. Pa nisam, ne mogu pričati više ljudi. Kao da si nas. Ja sam to rekao od početka. Ja mislim da ono ušli iz tog tijela. Ne da joj se ne sviđa, da mislim da joj se ja više sviđam, bre, šta vam nije jasno? Ima pravo da misli i misli da vaši. To je okej. Ali vidi, to sam rekao na konto toga, to što, ko ide generika, kaže, idite kući sledeće, ne, ne. Pa ja sam pošteno ušao, najpošteniji ću dizanje, totalno mi je nebitno to. Ja da hoću da ulazim, ma kažem, to su te priče. Uroše! Znači, mene da zanima, ja opet ću da ponovim šta je poenta priče. Da nikada, niko ljudi! Da nikada ne bi komentarisao ovo, da se ne dešava sedam dana unazad. Da se ne dešava sedam dana unazad, da legne u krevet, gleda me, razmišlja, da se ne dešava ovde da me gleda, da da ljudi meni prilazi i komentarišu te stvari. Slažem se, i ti misliš da nije slučajnost. Ali si ti neko ko je to uočio da se dešava za... Stani, ne urliči, da ti ne groknem ko slađi pršo. Znači, ti si neko ko je to uočio samim tim zato što si je gledao. Ti da je nis gledao, ti to ne bi znao. Naravno! Ma naravno, ja sam ja i prvi put rekao. Ti si meni super, ali je jasno kao dan da se tebi Maja oduvek sviđala i da si ti zaljubljen u Maju. Ma zaljubljen, pusti tu priču zaljubljen. Ali kad sam ja rekao da mi se nije sviđala? Gde se priča o volko nekome za koga te boli kura? Kad sam ja rekao da mi se nije sviđala? Da, niko to nije porekao. Pa kad si bio sa Siki si rekao da ti se nije sviđala? Pa kad je to bilo pre nove ere, druže, bre? To je bilo više od tri meseca. A tad su svi tvrdili da ti se Maja sviđa i da si sa Siki. Ja sam ispričao tada isto. Ja sam tada isto ispričao. Šta ako sam bili smo u izolaciji dve ere, šta ona mi se nije sviđala? Svidela mi se, na nju sam bio zaboravio. Ma on je sporan, sviđa mu se, da. Normalno, čim sam to prokomentarisao, što ne znači da ti nikada... Ali on zadnjih sedam dana... Dana ona gleda u njega. A što je pre toga ako je Stanislav reality, a ti joj se sviđa što te nije 18 dana gledala, a ne 7? Ja ne znam. Možda sada ne znam. Pa ne znam, to je jedina puzla koju ja tražim. A to ti nije ja. Dobro, možda nema definisano sad mišljenje, ali zaključit će. Pa daj ti da definiši, pa što ste pametni. Debeli, samo će tebe ima da odjebe, mene niko nije odjebe. Fali mu. Pa ja kad ustanem da dam mišljenje, njima svima pale puzle. Ti trebaš da ponavljaš. 5 dinara, 5 para šta mišljenje. A ne da se pravdaš, ne mogu ja da te čupam. Moraš sad da kažeš, da, rekao sam to mi. Ali šta ja Ivana da ponavljam, mene to ne interesuje. A ne može te ne interesuje kažeš. Kad kažeš, onda kažeš do kraja. Treba biti direktan, ne mogu se šiti. Ja ti za kraj kažem, pričam onako kako jeste. Ne interesuje me da pričam o tome kad se već dešava, normalno je da sam nekom s kim... To je isto ono koji kad je s Janjušem bilo, pa normalno je da prokomentarišemo stvari koje se dešavaju. Ja sedam dana ćutim vezano za to. Ja sedam dana ćutim, ovaj me čačka, kaže gledaj ovo, gledaj ovo, ja sedam dana ćutim. Ali kako objašnjeno što Maja nije zato? Nemam, rekao sam to, tu puzlu još uvek tražim. Če, sad je pitanje, da li si ti, pošto oni mesec i po dana, da li si ti samo zadnjih sedam dana gledao i primetio ili si gledao svih mesec dana, znači 23 dana te nije gledalo, hoćeš da... Krenuo sam da gledam kada su mi drugi ljudi rekli da su to primetili. Znači, poslednjih sedam dana ti je neko rekao, ti si tad gledao. Mama, ti ima pravo da primeti i da kaže šta je primetio.
primetio. Imalo bi smisla... Ne, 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 evo ovako, Marko, ne da jeste. Imalo bi smisla da je on nju gledao 30 dana, da ona nije Marko, gledala pa pa zadnjih 7 dana. A zašto je tako? Jer da ste ga slušali, čuli bi, zato što je rekao da je to počelo, počelo od trenutka da. Kad je stiglo pismo. Znači, gledao je i pre, pa zna kad je počelo. I znaš šta još i Uroš hoće da kaže? Da je Maja... Njemu je Maja kada je vidjela da Stanislav kao uslovno zbog toga vrda i da hoće da se voli, da je Maja već našla mogućnost da mu je bacila šapu i da ona da ga čeka. A zašto? Zašto? Ako joj se sve vreme sviđa. Pa to kažem, to kažem. Objasnite, dajte mi logiku. Evo, logiku si ti dao na početku, zato što sam spavao na početku, s kim i na koji način. Ti si meni to prvi rekao. Ali sviđanje nema veze sa drkanjem. Ja ne znam. Evo ja ne znam, ja ti... Iako se ti njoj sviđaš sve vreme, zašto zadnjih 7 dana gledaš što te ne gledaš? Marko, evo ja ti pričam... Ako je on reality, što te ne gledaš? Marko, ja ti pričam šta ja vidim. A onda, ako hoće siguricu, ako se Stanislav krene kamioni, onda mu joj se ne sviđaš, nego se sigurica. Da li je Uroš više maj tip nego Stanislav? Ovo, ne bi nešto puno, ali ajde, evo reću kratko, moram reći jednu stvar, da kako se zove... Biću iskren. Iskren, da. Iskren ću biti, mislim da ima dosta sreće što ti nisi ušao u ovaj odnos neki sa Majom, slučajno da nešto se nije desilo. Ti, dečko, nisi ni svestan nekih stvari, nemaš veze sa životom, ne razmišljaš uopšte. Dobro, to mi je rekao već na neki način. Što sam ti rekao, Stanislav, da bi ludilo imali ovdje. Jedan, je li više voli Maja ovako? Ne kažem, oni su prelepi zajedno i Stanislav i Maja funkcionišu fantastično, ali znajući Maju, voli Maja malo. Mogu li sam, evo ja ne mogu završiti. Jel greše to kad kažu ljudi? Da je on više tip. Neki ljudi kad kažu da on više tip. Pa iskreno, ne bi da se to miješam, ali samo reći Stanislav je neko... Neću da se zameraš Stanislav. Ne, ne, ne. Evo, bit ću iskren, pa rekao sam bit ću iskren. Što se tiče Stanislav, misli da je on jedini koji je u toj situaciji da može ovako funkcionisati sa njom, ali ne znamo do kojeg perioda. I to se ja znači. Znači, on sada sa njom onako balansira to. Što se njega tiče, njega bi razapela posle 4 dana, jer je Stanislav neko ko može odgovoriti i iznijeti to. Milena, više što je glava. Veze, ta veza. Nema balansiranja jer sam drugačiji totalno tip, jer sam džabu tip. On je možda... Ne, ti ne moraš, to je A, O, U. Razumemo te, Milena, da imaš problem od početka sa stvarima koje ti ne...